Kada govorimo o Beogradu, gradu u kome živimo, često ćemo reći dakle, Beograd je grad u kome živim, Beograd je grad koji volim, izložba koju vam predstavljamo u narednim minutima nosi naziv Beograd, grad u kome stvaram. Dakle, to može važiti za sve nas koji živimo u prestonici. Marina Milovanović-Kušić je autor ovog projekta i imaćete priliku da vidite dakle, kako izgledaju radovi i ko je sve uradio, pa dakle naslikao svoje viđenje Beograda, grada u kome živi i stvara. Marina, dobrodošli. Bolje vas našla. Kako je došlo do ove ideje? Pa, ova ideja nastala je pre više godina. Ja sam dobila tu ideju u jednom momentu kada mi se učinilo da smo izgubili onaj Beograd, urbani Beograd koji treba da i zaslužuje da predstavlja kulturnu prestonicu. Učinilo mi se da su umetnici koji su moje kolege se nekako povukli u ateljeje da rade, vredni su, ali jednostavno taj rad nije plasiran. I tako sam došla na ideju da ih animiram i da ih okupim oko ove jedne teme. E sad, izložba je zaista zanimljiva baš zato što okuplja umetnike različitih senzibiliteta, različitih pristupa temi, pa se tu mogu videti i različite tehnike i način na koji se oni izražavaju. Da. Kažete dakle da ste vi preuzeli inicijativu. Čini se da sve mora jedan čovek da pokrene, jer se nekako ljudi dakle ne bi sami udružili. Koliko ste verovali u ovu ideju, a koliko danas verujete? Ja sam verovala, ne bih sad ni bila ovde. A potvrda da je to sve ispalo kako treba i kako sam očekivala, čak i na moje iznenađenje, jer iz godine u godinu, ovo je već treća godina kako organizujemo izložbu, javlja se izuzetno veliki broj umetnika. Znači, javi se blizu 100 umetnika da izlaže na ovoj izložbi. Sada će to biti preko 60 radova naših likovnih i primjenjenih umetnika. Izložba će biti u Singidunumu, ako se ne varam. Jeste, Galerija Singidunum u Kneza Mihajla 40. U subotu u 18 sati je otvaranje, svečano otvaranje. Izložbu već po tradiciji otvara gospodin Miodrag Popović, direktor turističke organizacije Beograda. I napravili smo i tu saradnju sa turističkim savezom, tako da, eto, i to je neka uspešna saradnja. Da. Šta kažete, dakle, je li Beograd zapravo toliko inspirativan koliko ga mi doživljavamo i nekako zbog toga što živimo ovde i prezentiramo, ili zapravo svaki grad je lep na svoj način u zavisnosti od oka samog umetnika? Pa ja verujem da je Beograd poseban i zato i zaslužuje da ima i ovako jednu izložbu ovog formata. Da, da. Kada govorimo o mladim naraštajima, evo danas u toku emisije smo dosta priče vodili na tu temu. Neki mladi, novi ljudi u ovom gradu koji imaju talente se sa vama druže? Da, ja vodim jednu radionicu u osnovnoj školi Kneginja Milica. To je jedna besplatna škola za talente pod pokroviteljstvom Sekretarijata za sport i omladinu. I tu prepoznajem, usmeravam i negujem mlade talente. I to su deca praktično, ali sada već znam za neke da sigurno kreću tim putem, umetničkim stazama. Tako da pohvaljujem školu što ima interesovanje za to i direktora Darka Egera koji su nam stvarno pružili podršku da se to realizuje. Koliko je važno po vama upravo tu podršku dati mladima, jer sa druge strane često će se čuti ma uzmi radi nešto čega može da se živi, ma kao umetniku će ti uvek biti teško. Šta bi vaš savjet bio, evo sad u ulozi pedagoga? Ja mislim da treba da se bave onim što vole. Tu će onda dati svoj maksimum. Znači, uvek se pronađe tu neki put. Najvažnije je da je čovjek srećan i onda sve to dođe na svoje jednog dana. Da. Kroz ovu izložbu koja, dakle, sada, ako sam dobro razumela, nije prvi put organizovana. Ne, 2014. je prva, 15. je druga i evo treća. Ovo je treća, da. Kako su iskustva, je li bilo stranaca, što kažu stranci, kako oni reaguju, s obzirom da sarađujete sa turističkom organizacijom Beograda, dakle, kako oni reaguju na taj Beograd, sada nešto drugačijeg viđenja? Pa da vam kažem, oni su izuzetno, im je to interesantno i oni, mislim, poznaju umetnost, prepoznaju tu i različite i tehnike, a i beogradska publika i uopšte baš je oduševljena ovom idejom. Da.
Izvolite. Ništa osim samih umetnika koji meni je to najvažnije bilo da su se oni pronašli u toj temi. Da, da, kako bi bila izložba što bolja. Još jednom da ponovimo datum otvaranja izložbe. Subota u 18 sati, Galerija Singidunum, Kneza Mihajla 40. Izložba je otvorena do 19. aprila. Eto, dakle, eto povoda za lepu šetnju subotom kroz Knez Mihajlovu i do situacije da dođu i da vide radove Beograda. Hvala još jednom. Hvala i vama.